Danas kuvamo kiseo kupus, jedno divno jelo, moja ga je baka zvala barivo i tako se zove na jugu Srbije. Probajte da napravite, veoma je lepo, zdravo, greje zimi i bit ćete dugo siti od njega, a nećete se ugojiti. Za ovo jelo potrebno nam je kiseo kupus, ja sam uzela jedno 3 glavice, pošto ima veliki lonac u kome kuvam. Suvo meso, to je od carskih rebara deo, znači ima kroz njega masnoća koja je potrebna da bude ukusniji kupus. I uzela sam jedno manje parče oguljenih suvih rebara, to je sve domaće, u Nišu ima po mesarama jako divnih tih komada mesa da se kupe. Rebra isecite. Jednim oštrim nožem lepo narežite meso na kockice. Odvojite rebra jedno od drugog i pripremili smo meso. Priprema kupusa je jednostavna i brza. Potrebno nam je 1 kašika sitne paprike, 1 kašika tucane paprike, možete ljutu, a i ne morate ako ne volite ljuto, i 2 pune kašike masti domaće. Glavicu kupusa prepolovimo, odvojimo koren, jednu drugu lagano radite. Nekih pola sata vam treba da pripremite kompletan kupus. Uvek ga odcedite od viška rasula, jer je on dosta slan, da vam jelo ne bude puno slano. I sada kupus lepo izrežite na kocke, oštrim nožem. To je vrlo važno da on ostane pri kuvanju čvrst, da se ne raspada i da vam bude posle ukusan za jelo. Na dno jednog lonca naređajte kupus. To nam je prvi sloj. To je onaj kupus koji sam vam prikazala kako se kiseli. Lep je i čvrst, nema ni miris, ni ništa. Preko kupusa naređajte komade suvog mesa i rebarca. Jedan deo, nekoliko parčeta. Sada ćemo da rastopimo mast. Mast topite na najnižoj temperaturi. Pazite da vam mast ne pregori. Kad se polu istopila mast, isključite ringlu i pomerite sa ringle, ostatak će sam da se istopi od ove toplote ostale masti. Ne sme mast da nam bude mnogo vrela kad sipamo alevu papriku, da ne bi aleva paprika pregorela i dobila tamnu boju. Potrebno nam je da bude crvena i da jelo posle bude lepo crvene boje. U mlakoj masti blago izmešajte alevu papriku, razbijte grudvice i sada ćemo da sipamo alevu papriku preko prvog sloja, preko prvog reda kupusa. Jedno, 2, 3 kašike. Sipajte lepo. Nemate posle da stavljate zapršku, tu ne ide brašno, ne ide ništa, znači ređate kupus, nalivate alevom paprikom i tako redom. Evo sad pravimo sledeći red, ponovo stavljamo kupus, seckamo ga na kocke,
Posle drugog reda kupusa stavljamo ostatak mesa, znači kompletno meso koje je još, tako da će ukupno biti 3 reda kupusa. Nalivamo opet alevom paprikom i tako redom radimo. Stavljamo, znači sada ostatak mesa kompletan. Cilj je da meso pokrijemo kupusom i da se ono tako kuva u loncu. Ovo je zadnji red kupusa koji smo stavili. Lepo ga rasporedite. I sipajte ostatak aleve paprike i masti. Morate pratiti postupak jer ovo je način da se najlepše skuva kupus. Da budete prezadovoljni i vi i oni za koje kuvate. U ovaj tanjir sipajte sada vodu, zagrejte malo. Da bi se ostatak masti i aleve paprike rastopio. Evo vidite, sa vodom i sada sa tim nalijete kupus. Zatim ćemo sipati vodu, kupus treba u vodi da ogrezne. Ovde imate oko 1,5 litara vode za ovaj moj lonac. To je lonac od 6-7 litara. Znači ne sipajte previše da prelije voda preko kupusa, nego ovako, baš bukvalno da ogrezne. Sada kupus poklapamo. Kupus mora da se kuva oko 3 sata. Zavisno od tvrdoće kupusa, ako je jako čvrst, mora malo duže, 3,5 sata. Ako je srednje čvrstine, 3 sata, znači mora da se kuva. Evo ga, kupus nam se kuva. Već dobija onu svoju divnu crvenu boju. Kupus ne mešamo, samo ga protresemo povremeno i opet ga poklopimo, proveravamo povremeno da li ima dovoljno vode. Ovako poklopljen kupus ja nisam dolivala, vodu, povremeno kašikom jednom širokom blago pritisnite vrh da bi se i ovi vrhovi lepo skuvali, da ne ostane ovaj kupus po površini neskuvan. Kupus nam je već pri kraju, još nekih pola sata i gotov je. Opet sam ga blago protresla, voda je već dosta izvrela. Pokrivamo ga, poklapamo ga opet ponovno. Kupus je gotov, predivno izgleda. Njegov miris širi se kućom. Svi jedva čekaju ovaj trenutak da se on sipa u činiju za posluženje. Meso se nije raspalo, ali je veoma mekano. Kupus se isto nije raspao, kuvan je, ali je čvrst. Nije raskuvan onako da se raspada. Vidite kako je divan. Poslužite ga uz domaći hleb, malo belog luka, ako volite feferone. Super je, stvarno divno izgleda. Ovo je recept moje svekrve za najlepši kupus koji ste ikad kuvali. Sad ću da vam pokažem meso. Meso vidite kako je. Nije se raspalo, ali se sve odvaja na listiće. Mekano je i preukusno. Prijatno, uživajte i zdravi mi bili. Skuvajte svojoj porodici i neka vam svima ovaj kupus bude u slast. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.
Hvala vam što pratite moj kanal, što lajkujete i što pišete komentare. Napravite kupus i napišite mi komentarima kako je ispao. Puno pozdrava iz Niša.